Prije slušanja ove priče posavitujte se sa ukućanima o mjerama opreza i neželjenim posljedicama ovoga što ćete čuti. Upitajte svog neuropsihijatra ili džemanskog hodžu. I moje dete, a jednom ću bilkom šačko da ga šlajim na Nurginog. I bio ovako što sto dakasno, bi 3-4 ujutru, ono, ništa, došao ujutru, lego, ja spavam, dite. Kad njako zvoni? Ja ustao, ono, nikakav, ono, šta ja tamo, kad? Nikakvi ljudi, ni trojica, stože, kaže... Opet žena dajke dore. A nije sad, nije ovo bilo drugo njašto, kaže mi ti ono došao, kažu, pomagaj Mehmed brete. Šta je sad? Kaže, ti znaš da mi u Holandiji imamo onu branu. Brana popušta. Kaže, ona ako pukne, ona poplovi čitavu Holandiju. I djeca i sve pomrlo. A Bog te stvorio, a ja nikad ono nisam, šta bi, ne znam ne. A nije ono, ona je krokodila uzeo, krokodila ima od krokodila po 3 metra. I bom dite kaže, pomaga tako, šta će meni žao nije. Nisam bogam, ne trebam, šta će mi ga dovore za branu. Velim ja, žen dalje onu moju mistriju. Imam ja jedan isto, jednako mali onaj, ono što se ravna sa njom, pomozim reći bet, vajsra vaga ona. I bom, dite ja šta ću sa njima u auto i do Holandiju. Odvedu on me na tu branu, bome dite ima šta i vidite. Brana ovako preko sredine, ovako popucalo ima 3 metra. Tu baš ovako ruku baš tu unutra. Velim ja gledam sad obišao, ja gledam kako bi ja to riješio, znaš. Ima tu, zajebano je to, ima vode čudo. I ja njemu naredim, rekao, dajte vi meni doći raditi 3 šlepera riza. Znaš, da upije vodu. Oni su basi 3 šlepere i ona voda upije se i ona bude manja. I bom dite, bio onom šalac, zamiješam ja maltare, kantu i spago, ono mene svežu, ima to dole, duboko je to, ima 50 metara, 100, ne znam ni ja. I ja bom dite, onu špagu, kanticu i mistriju i nabacim ja u tu branu. Hajde sad reko izvedite sve u te rize. Kako ćemo izved, kako ćemo zapali reko. Ne može se pati, ono štaš. I bom dite plus pol kantu. On ga benzine po onim rizama u onoj vodi. Krehne u šibcu. Bom dite ono sve. Izgori. I znaš, eto koliko se ljudi zafali. I dan danas piše na toj brani velika to brana zlatnim slovima. Hvala Mehmedu što je spasio Holandiju. Eto im ako dođeš gore, pitaj ovako ljudi, oni svi znaju to. Bete mi da ja šta lažem. Ja ne bi slagao moj dost koni. Ja to ne slušao Mehmeda da... Pa to otkarim, znaš. Nisi ovaj pravi čovjek. Jes, Bogom.